SAD očekuju da će ruski zvaničnici pokušati da podmetnu ukrajinskim snagama napade na ukrajinski grad Olenivka, gde su ubijeni zatvorenici koje su držale proruske snage, izjavio je danas portparol Bele kuće za nacionalnu bezbednost John Kirby. Očekujemo da će ruski zvaničnici pokušati da podmetnu napad ukrajinskim oružanim snagama u iščekivanju novinara i potencijalnih istražitelja koji će posetiti mesto napada, rekao je Kirby novinarima, preneo je Reuters. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres kazao je u sredu da će pokrenuti misiju za utvrđivanje činjenica o prošlonedeljnom napadu nakon što su i Rusija i Ukrajina zatražile istragu. Ukrajina i Rusija su se krajem prošlog meseca međusobno optuživale da su odgovorne za napad na Olenivku, a Moskva je navela da je u napadu poginulo 40 osoba.